pa meni veoma neprijatna izjava kancelara Scholza. Ne zbog toga što u Evropskoj uniji ne mogu da budu dve zemlje koje se međusobno ne priznaju, to niko ne osporava. Ono što ja čitam u toj izjavi je da će Srbija i Kosovo da ulaze zajedno i istovremeno u Evropsku uniju. Srbija je zemlja kandidat, Kosovo još nema ni bezvizni režim koji smo mi dobili pre 10 i više godina. Prema tome, to je u stvari, u tome je suština, u tome je neprijatni ton, u tome je poruka dugo će još proći da vi uđete u Evropsku uniju i u stvari je to potpuno destimulišuće, po mom mišljenju, za Srbiju. On odgađa, on je sada odgodio dalje ulazak Srbije u Evropsku uniju nego iko do sada. Vi znate da Evropljani neće da kažu doći, ući ćete do 2033. Oni neće nikad nikakvu formulaciju, nikada vremensku odrednicu neće da daju. A ovde Scholz radi nešto gde verovatno je to sasvim tačno, barem sa stanovišta kalkulacija Nemačke države, ali on u stvari kaže, ma dok vi budete primljeni, ima da budete najbolji prijatelji.